Dobrodošli na kanal Radi sama ideje za kreativce. Danas pripremamo posnu pitu sa makom, orasima i džemom čarobnog ukusa. Kako bismo napravili ovu pitu, najprije će biti potrebno da skuvamo jedan čaj od kamilice, pa zatim ćemo staviti 250 ml vode da prokuva. Umesto kamilice možete koristiti i čaj od nane ili neki malo neutralniji voćni čaj. Ostavit ćemo sad da se ovaj čaj prohladi. Nakon što se čaj ohladio, dovoljno da bude onako lepo mlak, sipat ćemo u jednu vanglicu. U čaj ćemo dodati i 3 kašike šećera, namrviti pola kockice svežeg kvasca, tačnije treba nam 20 grama, premešati i dodati 1 kašiku brašna. Ja ću koristiti centelino brašno tip 500 za hleb i kolače. Dodat ćemo i kašiku brašna, sve premešati. Ostaviti par minuta da kvasac nadođe. Nadodat ćemo koricu limuna. Evo, nakon što je kvasac nadošao, dodat ćemo 150 ml ulja, jednu narandanu koricu limuna, jedan prstak od soli, a zatim ćemo postepeno da dodamo brašno i najprije ćemo sve da promešamo, a kasnije i da umesimo testo. A da ne zaboravimo, dodajte i 1 kesicu vanilin šećera. Pospite radnu površinu brašnom, prebacite testo i umesite ga na kratko. Testo prebacite u posudu, poklopite je prijanjujućom folijom, pa ostavite negde na toplom mestu da nadođe nekih sat vremena. Ovdje sam pripremila 300 g mlevenog maka. U ovaj mak nema potrebe da se dodaje šećer, zato što je to već mešavina za štrudle, a ukoliko imate samo mleveni mak, onda dodajte 3 kašike šećera. Ili naravno po ukusu. Dodat ćemo zatim 3 kašike džema po izboru. Džema ili pekmez, što god imate. Ovo je džem od šljiva. A dodat ćemo i malo vruće vode, to dodajemo onako od prilike, pa ćemo sve to i da promešamo. I evo, kada smo napravili smesu, stavit ćemo sa strane i čekati da nam testo nadođe. Nešto manje od sat vremena testo je baš lepo nadošlo. A zatim ćemo testo da prebacimo na radnu površinu. Ovako, malčice premesimo. Ukoliko je potrebno, dodajte malo brašna. Mislim da nema potrebe. A zatim ćemo da podelimo na 3 jednaka dela. Papir za pečenje isecite na veličinu 20 x 30, pa ga pospite sa malo brašna. Prebacite testo i oklagijom ga istanjite. Zatim ćemo razvučenu prvu koru prebaciti u pleh, koji je također veličine 20 x 30. Zatim ćemo premazati polovinom fila.
Kako bi se fil lakše razmazivao, možete pokvasiti špatulu pa onda razmazivati. Kada smo premazali prvu koru, stavit ćemo sa strane. Ponovimo postupak i sa drugom korom. Kada smo razvukli i ovu drugu koru, prebacit ćemo je ovako. Premazati i ovaj deo. I na kraju nam je ostalo da razvučemo i poslednju koru. I naravno stavljamo i poslednju koru. Pito ćemo zatim ovako premazati, odnosno poprskati toplom vodom. Arenu smo već uključili da se greje na 180 i kod mene se arena već zagrela. Ubacit ćemo pito da se peče nekih pola sata, s tim da ćemo nakon 10 minuta da je prekrijemo folijom. Nakon nekih 15 minuta pita je lepo porumenila i meni se sviđa kakvu je boju dobila. Poklopit ću je folijom, a možete i staviti papir za pečenje, jedan preko, pa nastavite da pečete još 15 minuta. I evo nakon 30 minuta pita je pečena, potrebno je da se ohladi. Dok je kolač još topao, potrebno je da ga premažete sa malo džema, sa recimo 2-3 kašike. Možete džem od šipurka, džem od kajsije. Ja ovoga puta imam džem od šljiva i mislim da će on jako lepo da se uklopi u celu ovu kombinaciju. I na kraju ćemo posuti sa mlevenim orasima. Zatim ostaviti da se kolač ohladi, a nakon toga ćemo ga iseći.